Dobro veče, dobar dan, šta je već kod vas, dragi gledalci i slušalci, šta ste već? Nalazimo se u jednoj specifičnoj epizodi lingvizama. Više se i ne zna šta su tačno lingvizmi, bilo to je neke, zamišljeno je kao neke crtice leksičke, odnosno ne leksičke, nego jezičke, lingvističke, a sama reč lingvizmi, lingvizam je izmislio Miloš Trajković zvani Buci, jedan od članova bivše trupe ilegalni poslastičari koji je inače dizajner po struci, isto kao i naš drugi uvaženi gost večeras, Ivan Apostolović. Apostolski. Apostolski, izvini, Apostolski, da. Apostolski, izvini što sam te posrbio. Ništa, I, redovno je. Navikao je sam. li tako? Dobro. A i njemu se kad dešava da mu kažu Trajkovski, nevjerojatno, eto. A, imate vi dosta, dakle on smisli da tu reč, da voleo da kaže ajde se takmičimo u lingvizmima, zaista ima neki svojevrstan talent za jezik i umeo je mnogo puta i da me zezne, da me stavi onako u nedoumicu. Pa tako da to očekujem da ćeš ti to raditi večeras sa mnom. Sa zadovoljstvom. Hm, da. Ja predlažem da krenemo sa onim tvojim zezalicama koje si mi pokazao juče. Da. Juče kad E, smo pravili test verziju današnje epizode, smo onako spontano krenuli od jednog od mojih novih graforizama koji se zove prosto ć. mhm, Evo sad ćemo ć. da podelimo ekran i da otvorimo taj ć, Aha, da, to je ono što što sam bi u rekao. stvari ja juče prvi otvorio, da, to je Da, taj. da, tako je. Ja tek sad vidim što juče i ranije nisam uopšte video da je i ćorsuka reč koja počinje na ć. Moja prva asocijacija je bila ćaci, jeli? I sama činjenica da ćaci vode u ćorsokak, odnosno slepić u žargonu. Pa smo onda pričali i o logovu sa ć koji su pravi ćaci ukrali od udruženja Ćirilica, ali tek sad vidim da je i ćorsokak na ć, to je sjajno. Ovim je ovaj uradak bolji. Priča je zaokružena. Priča zaokružena, da. Zbog nečega što počinje na će ne možeš da nastaviš pravo, nego moraš da napraviš polukružno. Ali ne bilo kako, nego pomoću najnovijeg kružnog toka koji možda i nije bio I potreban. toga ima, da. Znači, tu je i Čaciland. A ovo bi u stvari treba, pa da, pa ovo je, jesam li ja to tek sad shvatio, da je ovo saobraćajni znak za Čaciland. Pa mogu bi da bude jedan usputni, da. Moglo bi Imali da smo bude, i onu tablu koja imitira tablu na granici dvaju Berlina. Upravo izlaziti iz američkog sektora. Da li se mhm. sećaš toga? To je bilo, ovaj, to je na Facebooku do duše, znači moram to da otvorim, pa da onda ponovo podelim ekran. Ne mogu da se setim, dobro je, pokazat ćeš mi. Da, Ali jeste, u stvari to je baš dobar, trebalo bi postaviti taj znak, ali nije ni to skupo. Naravno, skupo je postaviti prave saobraćajne znake, ne znam da li znaš to, da bi bilo zaštićeno od sunčeve svetlosti, to mora da bude jako kvalitetno, pa samim tim i jako skupo. Ali to je zapravo pravo mesto za oznaku da se Čaciland tu nalazi, mogli bismo da stavimo. da, A evo, svim prilazima Čacilandu, a ima ih, kako se ne varam, 8. Jednom sam brojao. pazi kad izgovaraš tu cifru, sa mnom si bezbedan, ali E, da. 7 sam htio da kažem. da, A i realno neke jeste igre ide. 7. Ima onaj, jedan od statusa mojih kad pričaju dva programera.
I jedan kaže koliko je 500 i 500, a drugi kaže 1000, a prvi kaže ten 8 binarno. Dobro. Baš Eto. tako esnavski. Ovo To je je, sve pristojno. Aha, da, aha. ovo je chat I GPT ona, uradio onako prilično verno. Nije baš potrefio font, ali dosta autentično izgleda. Bilo je pitanje, kako je uspeo sve je radio chat GPT. A pozadina se da, mora montirati. dobro, on umre da ne greši. Pobrkao sam sa Midjourneyem koji svaki put napravi slovnu grešku. Skoro uvek, čak i ako su neke vrlo jednostavne stvari u pitanju, ali ChatGPT je tu puno pouzdaniji. Uh, you are living the chatty sektor, znači to je bila tvoja asocijacija na Berlin, ja to uopšte nisam bio primetio zato što mi je ovaj, ovo i jeste zgrada pošte, jel tako? Da, da, ja sam ju montirao naknadno da bi lokacija bila autentična. ChatGPT je samo napravio znak na jednoj praznoj pozadini. Nebo je bilo iza. Mhm. Da, dobro, dobro. Bilo Dobro, je ali pitanje, tu da, odmah pored toga treba, ali s druge strane drugačije da bude okrenuto ovaj znak za Čaciland. Jer Čaciland jeste ćorco kak tu krenuo si i nema dalje. tako je. Ali u svakom smislu, mislio sam pre svega saobraćajno, jer to jeste ćorso kako ste, ako kreneš tu, ne možeš šta, možeš samo rikverci ili da se okreneš pre nazad. I Da. to iz svih smerova, iz svih sedam. Da, ako s jedne strane priđeš, onda imaš pomenuti, gore pomenuti kružni tok, da ne kažem tužni krok, a ako Južni priđeš krok. tužni krok, da. To je jedno od poznatijih spunerizama. U stvari je prvo bio, kad je bio aktualan južni tok, tad je drugar Uroš Bogdanović prvi izbacio tužni jok, što se pokazalo i Pala kao pa me tačno. tužni jok. Tužni jok. Da, imamo jednu političku priču oko tog tužnog joka kojeg niko nije primetio tada kada je građen taj tužni jok da je vrlo vešto Vučića da to niko ne primeti i uspeo da napravi da tužni jok zaobiđe Srbiju i da na taj način Srbija nema nikakve koristi od tog tužnog joka. To je bilo negde u vreme kad su mediji bili mnogo zatvoreniji nego što su danas. Nešto se ipak postiglo ovim protestima, ne samo ovim posljednjim studentskim, nego i onima koji su počeli još pre 4-5 godina sa onim jedan od 5 miliona, jeli? Pa posle toga je i ovi oko nasilje, ribnikar i tako dalje. Dosta se toga medijski pomerilo, dok da sad po nešto ipak može da se sazna. U to vreme, na primjer u vreme potpisivanja Briselskog sporazuma, nije apsolutno ni na jednom mediju moglo da se čuje bilo šta u vezi s tim. Da, Mm. to su Tak, fenomeni naše, što bi neko rekao, svakodnevnice. da, Svakodnevice. Ti i ja može smo, jedno i drugo. može, jel? Možemo da je nedavno bilo reči o tome na grupi Naš jezik, neko je citirao da li Violetu Babić ili ne mogu da se setim koga po čemu. Jedna svakodnevnica valjda nije ispravno, nije tačno, može i svakodnevnica, nego je to je taj problem što neki normativisti, neki gramatičari daju prednost nekom obliku, pa kažu bolje ovo od ovog drugog, ne znaš šta znači da je bolje ako može i jedno i drugo. To znači da se njemu lično više sviđa, ne znam šta bi drugo značilo. To je stara množina dnevi, jel tako? Mislim, u slovenačkom i dan danas je dnevi. Pa da, Dnevi i dni. Naši dni. da. A i, znaš, imaš i dnevnicu kao, možda Da. zbog toga, pa kao, ajde, se ne bi brkalo sa dnevnicom, onda ajde dnevnice, nemam pojma. Mhm. U svom slučaju može i jedno i drugo. Da, juče smo isto i pričali o
o novim, novim starim rečima vezanim za zanimanja. Pa sam ja podelio seriju koja se zvala Ravnopravni jezik. Sad ću... Kako? Rano? Ravnorodnopravni jezik. Dobro. Ti si podelio ekran, jesi htio Ja sam nešto? pokrenuo ekran u momentu, potpuno sam nasumice kliknuo na nešto i šta će se desiti. Mhm. Ovo je iz zbirke za sljedeće izdanje jezičkih nedoumica u kojem je zamišljeno da taj drugi deo bude ilustrovan potpuno, u kome neko nešto tvrdi, često se navodi ime i prezime toga ko nešto tvrdi, znamo da je to. I ovdje se to malo drugačije zove. Ne zove se zablude, nego pravilo koje je neko izmislio. Jer zaista zablude počinju od toga što ljudi izmišljaju pravila koja u jeziku ne postoje. I onda je taj fenomen, mene je to zanimalo kako da uopšte dolazi do tih zabluda. Utvrdio sam da dolazi tako što neko mora da izmisli tu zabludu, ali on je izmisli na način da to donese kao neko pravilo. Ne hrani on moje telo pa da bude moj telohranitelj, on je moj telo čuvar. To je zaista izjavila neka influencerka. Da li je realno? Da, da. Da li je A, ona ikad čula bilo koji drugi slovenski jezik? Kako zvuči, kako se pa ne, koristi? ali to isto treba reći da oni koji izmišljaju ta pravila njih ne zanima uopšte da ne zanimaju ih činjenice, njih samo zanima kako će to da zvuči pred drugima i mnogi se upecaju na to, ne, bez razmišljanja oni kažu pa da, to zaista čuvar ne hrani telo, on ga čuva. Ja mislim, kad kažeš drugih slovenskih jezika, ali na slovenačkom je štedionica, kaže hranilnica, Da, i tako svuda to, svi to znamo i u ostalom pohraniti i na srpskom se kaže pohraniti za da. sačuvati, ali A i sahraniti na kraju krajeva. i za sahraniti Na kraju isto krajeva. korena, ali samo da dodam, ideja tog drugog dela je da među tim tvrdnjama, među tim pravilima bude i onih koji su tačna. A pošto je to školsko izdanje, onda e, učenici, đaci, oni koji budu pohađali taj udžbenik, da tako kažem, treba da odgovore koje su od tih tvrdnji tačne, a koje nisu. A ujedno je ideja da sami proniknu u to da utvrde koristeći dedukciju bez naročitog znanja, da sami shvate, kao što si i ti sad shvatio iz ovoga, da dovoljno znati neki drugi slovenski jezik, da šta jeste ispravno, a šta nije. Tako da taj materijal je skoro već spreman i bit će doštampan u okviru te knjige, drugačije će sve to zajedno izgledati, bit će mnogo deblja i to da se setimo, ne smije da se kaže da je knjiga debela, Da. Još ja bi tu odnosno mogu da se sme. nadovežem. Ono što mene prati jedan dobar deo života, pazi, ne od uvek. Uh, Posljednjih recimo 10 i kusur godina. Ja sam naopak, znači ja pišem levom rukom. Ja sam levak, jel tako? Da, Nisi ti levak, ti da. si levoruk. Ali to sam čuo, a objašnjenje je zato što levak je kao uvredljivo. Da, znači neko ko ti je to rekao, da ti nisi levak nego si levoruk, je faktički prihvatio to da reč levak predstavlja šeprtju i šta ti ja znam, jel? Pa E, da, I traposa, ako postoji dešćak, onda postoji i levak svakako. Ja da, da, da. ceo život govorim da sam levak, nije mi to To nikad su bilo. ti, to je ta lažni moralisti, ako ne Da, smiješ ti da, nekom da kažeš da je levak, uvredit ćeš ga. Inače sam primetio da si levoruk, levak, da. upravo danas kad smo pravili probnu emisiju, jer sam video da ti se u kadru često pojavljuje sat. E, a meni se Mhm. nikad ne pojavljuje sat u kadru iz prostog razloga Da, što ga e, nosiš na levoj ruci. što nosim na levoj ruci, ali da.
Ja sam poprilično Mada bi mogao isto kod um, ti ovako da se na, nastavim pa da mi bude dobro. naopak da. Nisam baš kompletno naopak. Na tabli mogu da pišem desnom kad cijela ruka radi. I miša vozim čak desnom. Sam navikao od početka. Aha, dobro, dobro. Ovaj, Znači da si više ambidexter. Mislim, mogao bi da budeš kad bi vežbao. pa verovatno, da. Da. Nešto radim ovako, nešto onako. A, da li je to dobar dodatak za knjigu, vidiš, o levacima i levorukima? Ima i toga. Ima, Ima jel? i to, Dobro, ima super, to već, mogu bih da nađem čak i među ovim ovdje ilustracijama. Neko i odlično. to rekao, ne, i to na neki od tih načina da to kao zvuči i duhovito, znaš, jer uvijek to kao ima neku težinu, neke poslovice, to tako zvuči kao da Da. je nešto kao... Imam sve Ima jednu tu i ilustraciju zezanja, sa... Aha, slušaj. je li ovo izašlo sad? E, Nije, moram prvo da, da, više ne deliš ekran, treba da ga... moram da idem na drugi ekran, da. Treba se navići na ovo čudo. Ovaj, a, ovo je izmišljeno pravilo koje je čovjek stao i izmislio potpuno, mislim to. Ali ima ljudi koji bi možda i u ovo poverovali, nema pojma. Mislim, mi smo se zvezali u jednom momentu i kao ajde da vidimo ko će da izmisli što gluplje pravilo. I onda se to pobrkalo sa ovim što je zaista jesu zablude i ušlo je čak u širi spektar tih zabluda koje su ljudi masovno prihvatili kao recimo to za debele, da knjige ne mogu biti debele i da ljudi ne mogu da se slažu, Nego ali da ima budu i saglasni. da, moraju da budu saglasni, što je potpuno neshvatljivo kome to uopšte palo na pamet, zato što slagati se upravo dolazi od reči sloga, Da, znači ljudi tako su je. ti koji su složni i onda je prevojem samoglasnika tu došlo do prešlo ovo, mislim, nevjerovatno i onda se sad neko setio obrnuto kao ne, drva su ta koja se slažu, a ljudi su saglasni. Nevjerovatno. Ali to Da, samo zato što sad drva ne mogu da budu saglasna, nije mi jasno. Neki do duše kažu to i za peškire, ne za drva. izgleda To su da valjda oni svakome to urbaniji. izmisli pravilo da bi se osjećao superioran, superiornim. Pa da, pa to vam je tajna. Izmišljanje pravila i služi tome da se prikrije neznanje i da bi se stekao veći autoritet. Tako tu ljudi koji izmisle ta pravila, oni su autoritativni, oni sad odjednom. I zbog toga se to najčešće dešava baš zavraga nastavnicima srpskog ili učiteljima koji bi trebalo da nam budu najveći autoriteti, ali to već nije problem samih učitelja i nastavnika, nego obrazovnog sistema koji ih očigledno ne obrazuje dovoljno Da. dobro, pa Kad onda smo oni već ne znajući šta, da. kod kiše koju si malo pre pokazao, zašto samo Južni Sloveni govori kiša? Zašto je svuda drugo dožđ i dažď? Dažd. A, ne znam, čitao sam o tome, ali više ne mogu da se setim, ali nema tu nekakvog posebnog razloga, to se dešava. Da, A, eto, iz nekih razloga je prevladao oblik kiša u slovenskom. Mislim i kiša je slovenska reč, nije sad pala s da, neba. da, da, nije strana. Jer imamo kao kišiti, ili kišati i tako dalje, ali ne znam kako, zašto, da li. Mislim, ni među južnim Slovenima dažd nije nepoznata reč, da se razumemo. Daždevnjak. Da, eto, doždevnjak, ali dobro, ne mislim samo u tim rečima u kojima se prepoznaje, nego dažd u slovenačkom se paralelno koristi sa kišom. Ja, zanimljivo. Nije nepoznata reč. Dežd u stvari je. Mislim da je taj oblik, nisam siguran. Da, da, ne znam slovenački, pa ne mogu baš da. Ajme. Da. Zanimljivo, da. A kad bi stvarno
pada kiša bilo nepravilno, onda bi pre, ja bih prebirao kiši. Pre bih upotrebio glago. Kiši, ba da, naravno, naravno, Vidi ima i kiši. glagol kiši, kiši Vidi ti, kanda, gle kanda snježi. da, Ovde kanda snježi. kiši. Da. E, Šta si još imao u tom folderu? Zanimljivo. Ja, pravo ti kažem, ne vidim najbolje jer mi je sitno, mogu bih i da povećam, da otprilike vidim šta me tu čeka, ali ja to vidim tek kad kliknem na to. Ali ajde prvo da ne bude Prvo baš klikni pa totalno onda nesam. podeli. Prvo klikni pa reci hop. Da. E, hm, ovo se otprilike sećam šta je. Da ću Prvo da Sony pa otvorim. onda share. Prvo Sony pa onda share, jeste. Evo ga, share. Aha, da, po meni i po mom mišljenju, to smo to u grupi Aha, već to je to, imali. da, da, da. Ali ovo je varijanta, pošto ima 1000 varijanti za to, da zašto ne može po meni. Ovo je zaista ovo postoji u toj emisiji, nije ja nego Molim koji je producirao Sergij Cetković. Ja sam se i čuo sa ovom Dunjom Petrović, uspeo sam da dođem do nje upravo preko Sergeja Četkovića, tako što sam nekom od novinara tražio njegov kontakt, te Dunje Petrović nisam uspeo. I dobio sam tako samog Sergeja Četkovića i rekao mi zapravo mi ne trebate vi, treba mi vaša scenaristkinja emisije, ne ja, nego Molim. I on mi je ustupio njen broj telefona, Mhm. ali sam usput morao i da mu kažem zašto mi treba. I rekao sam mu zato što je tu i tu, nije ovo jedino. Skoro u svim emisijama koji se bave jezikom se krije neka jezička zabluda ovog tipa. Neverovatno. Uh, to je iz iste pesme u kome kaže da ne možemo da, kako je rekla, a ne, to nije ista. Druga je da kao ne možemo da idemo na ručak. Pazi, ne možemo da idemo na ručak. Možemo da idemo u restoran. Jer ako idemo na ručak, onda ćemo da... Ili ako Da idemo na hodamo picu, po da, tako je ulazu. rekao. Ne, ako idemo na picu, ne možemo da idemo na picu, jer to znači da ćemo da gazimo po maslinama. I bukvalno tim rečima ona to kaže i u pesmi. Odlična ideja za sliku generisano Midjourneyom, jel? I imamo i tu sliku, imamo i tu, ali to Verujem. ne samo Midjourney, mi imamo i original koji je radio ilustrator. Nema u prvom izdanju, ali je radio ilustrator Jakša Lakićević i to će isto izaći u tom drugom izdanju, gdje vidimo jednog tog smešnog lika koji se popeo na sto i gazi po maslinama ovako besno. I viče, došao sam na ručak ili ne sjećam se, došao sam na picu. Popeo sam se došao sam na picu. Tako nešto. Jer doslovno ona i kaže, ne može da se ide na picu. Mora da se ide na ručak, a onda se na ručku, ne na ručku, nego se za ručkom, ne znam kako je obrazložila, jede pizza. Ne možeš nikako da ideš na picu. I da, nisam završio priču, ja sam se čuo sa tom Dunjom Petrović Mhm. i ona je rekla, da, rekao mi je Sergej da ćete me zvati, ali ja sad ne mogu da razgovaram, ne znam, reći da je u nekoj gužvi, ne mogu ni danas, nego nazovite me sutra i reći tačno u koje vreme. I sad ja više nisam znao, vrlo neprijatna situacija i za nju i za mene i nisam je nikad pozvao, jer to zapravo i nije tema u kojoj mi treba da razgovaramo preko telefona i da se nadmudrujemo i deremo se jedno na drugo, Nego je treba pozvati u nego, podcast kao pa, ovako. ne, nego, pa da, tako je, ili da je na neki javni duel, ili ako baš hoćemo da se objašnjavamo, onda to da ide preko maila, da imamo zapisano. A ne ovako da imamo u neki razgovor u kome ona tvrdi ne, ja sam to provjerila, da bude jedini argument, znam, meni je tako rekla moja nastavnica srpskog i na tome bi se završilo. Mislim, Da. ne vredi.
Ja sad vraćam film u svoju osnovnu školu. Mi smo imali od strane nastavnice srpsko-hrvatskog to da zadatak nije pismen, nego je pisan, a ljudi I su toga pismeni. imamo. I Da, toga verujem. imamo. To I je toga ima, rasprostranjeno kod nas. toga imaju u prvom izdanju. A ja se sjećam i od koga sam to prvi put čuo. Čuo sam od direktora škole Da, koji je to formulisao na tako isto na duhovit način kao a, za- pi- zadaci su pisani, a da li će biti pismeni to zavisi od vas. Tako je on to formulisao, jer mi smo ako je nešto u polazi vidu od toga da smo pisma, mi mislim, pismeni. da, Ali da objasnimo gledalcima zašto nije pogrešno pismeni zadatak, zato što pismen pre svega znači napisan. Evo da se setimo iz etimologije pismena znači slova, pa tako je. odatle i pismeni zadatak znači pisani zadatak. A nešto što je u Tek, vidu pisma, ili što je pismom pa da, i oblikovano. pismo je opet to dolazi od te iste reči. Tako je. I to je čak u jednom momentu bio predlog da se zvanično, zato je to rekao tad naš direktor, to je bio zvanični predlog da pismeni zadaci više ne smiju da se zovu pismeni, nego moraju da se zovu pisani. To je bilo kad sam ja bio neki peti, šesti osnov. Da, ja sedmi i osmi, dakle, isto tako su. Ali samo iz tog predmeta, naravno. Pismeni iz matematike je bio pismeni iz matematike bez ikakvih problema. Da, ali kažem ti, ovo je bio direktor škole, znači odnosilo se na sve pismene zadatke. Da, jasno. A, šta reći? E, Biće ja kad sam materijala za rekao, knjigu. kad sam rekao ovo od juče, mislio sam na ono tvoje zezalice sa rodovima Da, i evo sad rodnom da ravnopravnošću, ako ti je mogu to da... pri ruci. Jeste, evo sad ćemo opet to da otvorimo. Samo sekund. To je ovde. To je stranica koju sam ja nazvao ravnorodnopravni jezik. Što je naravno ideja je bila da uradim ono što su radili svojevremeno nadrealisti, da, ili Pythonovci, da uzmem nešto što se dešava i da pojačam do granice apsurda. Da. Tako da Ove, imamo ja najveći sam najveći facana u gradu. facan u gradu. Da, facan. Znači, to treba da se sukobi sa onim da ne možeš da budeš najveća faca u gradu. Ja sam, i to je zgodno zbog toga što sad je li taj neko ko je mačo tip, on ne može da bude najveća, nego on mora da bude najveći. Najveći Da facan, samim pa tim da. i facan u gradu, ali da ne bude zabudne, ja sam najveća faca u gradu, ne dovodi u pitanje nikakve gramatičke kategorije, to je sasvim u redu, ali se dešava u toj zbrci sa rodnom ravnopravnošću često ćemo čuti recimo da se koristi samo prezime neke žene i nema ni oblik ni K ni Eva, nego recimo Da, Petrović je je rekla. rekla, Da. da, što je zaista gramatički neprihvatljivo, ali čujemo to često čak i u zvaničnim situacijama, čućemo čak i u parlamentu, pogotovo ako ga vodi Ana Brnabić i tako, mislim, Da, interesantno da je neko, isto kao kod kiše koju smo pomenuli malo pre. Smo mi, samo su ovde na Balkanu ženski oblici prezimena ukinuti. E, dakle, moja, kako misliš, aha, a e, da, ne ja na sam, Balkanu, nego u srpsko-hrvatskom, jeli? da, ja Jer u sam makedonskom apostolski, nisu, da? nisu, da, znači moja pokojna majka je bila Dušanka apostolski, ali je baba bila apostolska. Da, ali dobro i tvoja majka, zato što je u Srbiji rođena, pretpostavljam. Da. Inače bi ona bila apostolska. Dobro, majka Samo mi nije se, Makedonka, da, dobro, nije važno. da. E, ali da, ali jesi siguran da je tako baš u svim slovenskim jezicima? Ja znam za poljski, znam za ruski, znam za makedonski, e, ali nisam siguran da toga ima i u češkom, jer oni nemaju... Česi čak dodaju sufikse i na strana prezimena. Znači, Pa dnevnik, ne, tačno, pa ne, uostalom i Dobra je češko prezime i tako odnosi je, se na, ako je žensko onda je Dobra, ako je muško onda je Dobri, da, tačno. Tako da Anica Dobra je imala sreće što se rodila kao žensko, inače bi bila dobri.
Duhovni. Ne, nego bi ono ostalo bi dobra, jer iz nekih razloga je ostao taj oblik dobra u srpskom i onda bi ona da se rodila kao muško i da su joj dali ime Ivica, a opet bi bila Ivica dobra, a ne Ivica Da, dobri. tačno, tačno. Da. Ja sam dva puta išao u posjetu drugaru koji živi u Pragu i onda su puštali Dnevnik Bridget Jones, ali se zvao Dnevnik Bridget Jonesove. Aha, da, eto, eto. Svako Pa strano mora. prezime je dobilo sufiks. Čak ako si gledao bilo koju utakmicu na kojoj igra Litvanija, a to vjerojatno i Letonija radi, e, ako igra Petrović, on se titluje kao Petrovićius. A, znam za to. Mislim, znam za to pravilo, ali... Da, da, sad to nema veze s rodom, verovatno oni prosto po, politvanišu, kako da kažem, politvanizuju svako strano prezime. Ne, ima veze neke s rodom, jer, mislim, nema svako litvansko prezime isti nastavak. Mhm. A, mislim, sad nezgodno što ja stalno mešam Litvance i I Letonci. Letonce, a pogotovo zato što se na hrvatskom kao jedno zove Latvija, a drugo Litva. Ne mogu to stalno brkam. Čak i ako pokušam da to povežem preko glavnih gradova, opet se izgubim, ne znam da li je Riga ili Vilnius, Litvanija ili Letvan, mislim, nemam pojma. A desilo mi se pre neki dan u pošti, dolazi neka devojka i kaže, ovo ide za Norvešku, a ovo ide za Latviju. I sad ovaj Što je u Letonija. pošti kaže Latvija, sad svima je poznato i svi znaju u pošti da je Latvija hrvatski naziv za neku zemlju, ali ne mogu se setiti koju, uključujući i mene, ne mogu ni ja se setiti da li je Latvija Letonija ili mislim, tu sad kreće googlanje, ono, što se setimo, zaista je jako Ima zbunjujuće. onih priča o tome kako je, ne znam koliko turiste je umjesto u Bukurešt otišlo u Budimpeštu i obratno, a Aha, neki naš čovjek iz Bosne je išao na utakmicu, pa krenuo je na utakmicu u Litvaniju, a završio je u Rigi. Ili u Rizi, kako da kažem. i te Put u Rigu. znam za oba slučaja. Da, I onda se sad na to obično dovezuje i ovaj slučaj Slovenije i Slovačke, naravno. gdje svi uvek kažemo mi koji nismo ni Česi i Slovaci, a nismo ni iz bivše Jugoslavije, kako li je tek zbunjujuće za druge ili za ljude koji nisu uopšte iz slovenskih zemalja, kako oni to mogu da razlikuju, jer to je toliko slično, ono, i po zvučnosti i zastave su im skoro iste. Da. Čak se kaže jedno je slovenščina, drugo je slovečina, Slovenčina, ili da. Samo još slovenčina. Dobro, to sad već za nas više zbunjujuće, oni do tog nivoa neće ni doći, ali da. Moram da konstatujem da težak je da imamo zadatak. za ovaj Zoom podcast imamo još nekih 5 minuta, možemo još malo da gledamo u naše, u Ajde, svoje. ajde, da vidimo, idemo. Aha, pa da ja nisam ni vidio da si otvorio novi. Sve si složio, pa si jedan pravi vrednac. Vrednac, zato što je vrednica. Da, vrednja, aha, vrednica je, ti si od toga Tako je, da, da. došao. Aha, čekaj, šta bi onda od pametnica bilo? Jer, Pametnjaković, pa nije. Pametnjaković ima negativne konotacije. Pametnjaković je ovaj ko tako je. se pravi pametan. Jer ja sam to primetio dok sam radio na rečniku sinonima. Mi nemamo ni jednu reč za pametnog čoveka. Mislim, imenicu. Imamo prideva koliko god hoćeš. Kefalo, Kefalo, da, to imamo je što ga, je imamo... helenizam. Ne, u redu je kefalo, samo što to nije, to je iz kolokvijalnog govora, to ne spada u standardni jezik. Imamo i neke knjiške nazive, ali nemamo ni jedan, bukvalno nemamo ni jednu reč za pametnog čovjeka. I pčelica, jeli? Ali to je opet kolokvijalno Da. i kako god hoćeš, mislim, nemaš koliko, čak ni tu nemaš koliko hoćeš, imaš nekoliko samo naziva, ali zaista nema imenice koja označava pametnog čoveka. Nevjerojatno, ali zato za glupana, naravno, ima milijardu. I to se sad, mislim, to je nezgodno ispalo, jer kad god sam to spominjao
novinarima pričajući o tom rečniku uvek su u naslov to stavljali, a onda bi ispalo da to nešto govori o nama kao narodu, da mi kao imamo puno naziva za glupana, ne radi se o tome, nego je se prosto desilo da nemamo imenica za pametnog čoveka, da imamo puno za glupana. Svim jezicima naravno da za glupana ima milijardu sinonima. Da, i moram još jednu stvar da konstatujem da to je da mi je pomišna web kamerica, odnosno moj stari telefon upravo otkazao poslušnost iz nekog razloga, ali zato je tu backup. Tako da će se moje Aha, lice i dalje vidjeti. E, Ne znam koliko to koji kome znači. da dobro, zapamtili smo ga, a i Da. ostalo je malo vremena. U tebe ne sumnjam, Ti si mi ti si siguricaš. mi siguricaš, da, ne sigurica. A jesi siguran da sigurica znači čovjek koji je pouzdan, odnosno čovjek koji uliva sigurnost i tako dalje. Jer ja sigurica više doživljavam kao nešto što je sigurica, kao stvar ili pojavu koja je sigurica. Sigurica recimo bi bilo I ako to. bi se kladio u, ne znam, 100% siguran da će, ne znam, Radički pobediti Zvezdu, kao to je sigurica. Ali ne bih rekao za čovjeka da je sigurica. I ja sam čuo I, jedno i drugo, iskreno. Kad bih izneverio, recimo, nekog, ej, ti si mi neka sigurica. aha, da, tačno. Čuo sam i ja tako, ali opet sam to doživeo kao pomeranje značenja od tog koliko je sigurica u smislu da uliva poverenje, sama pojava njegova, da, okej. Da. Tako da, ali okej, možda bi bilo bolje da si i ovdje upotrebio, ne znam, to drugo značenje. Sve je podložno izmenama. Imamo Tako je. i upecali smo Soma na Varaoca. Ne, aha, ne na varalicu. Varaoca, da. Ne seri da je žensko. Ja, još i som žensko, da, ne i Pa da. somica. A, E, ovo je dobro, imaš dvostruku zezanicu. Da, sad moramo da ubrzamo malo jer imamo još vrlo malo vremena i polako možemo da se Brzo, brzo, pozdravimo. brzo ćemo da brzinu, da izvrtimo šta god možemo da stignemo ovde. A, brza. Dakle, evo nas ponovo online. I Šta si pošto smo... rekao? Ja te ne čujem. Čujem da otvaraš usta, ali te ne čujem ništa. U stvari ne čujem te da otvaraš usta, nego vidim da otvaraš usta. 1, 2, 3, da li me sad čuješ? Sad te čujem, dobro. Dobro. I to je dobro što me čuješ. Dakle, ispucali smo svojih 40 minuta koliko nam Zoom daje za ovaj pilot podcast dvojice cvihiraša, a imat ćemo i još mnogo tema o kojima ćemo da pričamo, verujem. Da. Da gledalci A, neka prosude koliko smo uspeli u ovome. Mislim da možemo i bolje. ma naravno da možemo i bolje, to ja uopšte ne dovodim u pitanje i tim zaključkom bih da završimo ovu emisiju. Apostolutno. Apsolutno. I Da, ću se tucno. Doviđenja, da. prijatno.